Hvala vam što ste sa nama. Zapratite nas, vaša podrška nam znači mnogo, inspiriše nas da nastavimo. Danas spremamo nešto posno, jednostavno i ukusno. Svetski klasik, ali na naš način. Za ovo jelo biće vam potrebno 100 g testenine po osobi, 2 luka, 300 ml soka od paradajza, malo ulja, začin po ukusu, i po pola tikvice i plavog patličana. Povrće operemo. Plavi patličan oljuštimo, isečemo na kockice. Posolimo i ostavimo da odstoji. Tikvicu takođe sečemo na kockice. Hvala što gledate. Luk očistimo i sitno iseckamo. U šerpu dodajemo luk, ulje, sok od paradajza i tikvice. Patličan dobro iscedimo, da izbacimo gorčinu, pa ga dodamo u šerpu. Dodajemo začin po ukusu, da jelo dobije svoju punu aromu. Kuvamo dok sve lepo ne omekša. Podelite svoje trikove u komentarima, volimo da učimo jedni od drugih. U međuvremenu, u ključalu vodu dodajemo so i ubacujemo testeninu. Kuvamo oko 8 minuta. Testeninu procedimo i operemo. I to je to, ukusno jelo je spremno. Prijavite se za još domaćih recepata, bit će još ukusnih iznenađenja.